Dobrodošli u specijal emisije Od kafane do kafane. Današnji specijal posvećujemo konacima. Da, da, konacima. Ne samo zato što ste u konacima uvek mogli da odmorite, već i nekako zato što oni imaju najlepšu dušu. Hvala ti pre svega što si nam dozvolila da uđemo u ovo čitavo carstvo, ja bih ga tako nazvala. I pre svega, pre nego što sam te čekala, ja sam rešila svoj problem. Umesto cipela, sad imamo pančiće, čika draga mesači koji reši mi problem. Odlično, dobrodošli pre svega u Etnostalo Moravski konec i Velika Plana. Znala si gdje dolaziš? Znala sam, ali... Selo, ne, znam, štikle znam. Ne dolaze u obzir. Ne, ne, ali ja sam imala informaciju da ovo je bilo, kako da kažem, još više u duhu tog etnosela i da je to sad baš zbog tih štiklica nekako regulisano, ali dobro. Ja volim svakako ove opančiće, meni su one skroz okej. Biće ti udobniji u svakom slučaju. Sigurno da hoće, pogotovo što ćemo da šetamo. Naravno. Ajde da krenemo od početka. Prvo na što sam naišla je crkva. Na samom ulazu u etnoselo nalazi se crkva Brvnara, posvećena Svetom Ocu Nikoli. Izgrađena je 2007. godine, tokom 2007. Osveštana je na Miholjdan 2008. godine i predata naravno na upravljanje Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Sad je to klasično parohijska crkva za stanovništvo ovog kraja ovde i mogu da kažem da je vrlo posvećena za svaku liturgiju, praznik naročito. Hvala. Imamo i zvono. Imamo i zvono, naravno, pa kako bez zvonika, crkva bez zvonika ne ide. Jeste, istina, sve ste odradili. I zaista se oglašava, znači, da, kad su liturgije, kad su praznici, znači, zaista se oglašava. Ajmo onda dalje. Imamo koze, nešto više sad koza, imamo zečeve, imamo već kuce, mace, domaće životinje, to je regularno u svakom selu, pa i kod nas. Tako da, eto, deci je vrlo interesantno. Da, sve su vrlo pitome, sve su prišle, apsolutno nemaju nikakav problem sa kontaktom, tako da svaka čast. I njih ste pripitomili, toliko da... Pa da. I one su ušle u duh našeg kompleksa i, eto, gostoljubivi su kao i mi. Trenutno raspolažemo sa 48 ležaja, raspoređenih u dvokrevetnim, trokrevetnim i četvorokrevetnim sobama. I koliko je to ukupno vajata? Pa to je nekih desetak vajata, zato što su različiti po veličini najpre. I moram da kažem da su autentični. Svaka soba ima sobstveno kupatilo, ima klimu, TV prijemnik, grejanje naravno. Opet, to je sve neophodno da zadovolji potrebe današnjeg turiste. I to je ono, kažem, što trenutno raspoložemo, a u planu imamo i proširenje, naravno, smeštajnih kapaciteta. Sadržaj koji trenutno gostima nudimo je mali spa centar, gde imamo džakuzi, saunu, usluge masaže. I to je sadržaj neki koji je namenjen više za jesenje i zimske mesece. Što se tiče letnjih meseci, imamo otvorene bazene, veoma prostrane. Sjajno. Imamo tri bazena, najpleći za decu pola metra dubine, srednji bazen 1,20 m i veliki bazen 1,5 m dubine. Prošle godine, 2021. smo ih i renovirali i ubacili svakakve neke atrakcije, tobogane. Deca uživaju, verujem. Deca uživaju, a i odrasle uživaju. Hvala. Ovo je, pretpostavljam, predjelo. Jeste, to je predjelo. I ova pogača, dok smo sedeli napolju, pre nego što je sve ovo počelo, ne postoji sto koji nije tražio, a dajte mi još jednu. I onda smo i mi dobili jednu, da čisto vidimo o čemu se radi, i nisam jela ovakvu pogaču nigde. To moram da vam kažem. Hvala na komplimentu, to je svakako kompliment. Pre svega što je ukusna, a drugo što je vrlo fotogenična. Pravi se ovde kod nas, znači mjesi se ovde kod nas po poručbini, znači nikad ne dobijete hladnu pogaču, uvek dobijete vruću pogaču.
I to je jedna od stvari na koje smo ponosni. Znači, uvijek mora da izađe vruće pogača. I autentično na kraju, je na neki način. I do, restoran je domaće kuhinje. Ne ide drugačije. Da, ne ide. Još jednom ti hvala puno na ovoj, da kažemo, turi čitavoj. Ajde da sačekamo i glavno jelo, a onda ću morati malo samo da ukradem konobar. Slobodno. Mogu? Može, naravno. Baš. Jaoj. Izvolite. Pa šta ste nam doneli? Rolovno teleće pečenje sa šargarepicom i jako lepog safta. A ovo sa strane, ovi krompirići? Krompirići, tako. Boga mi, deluje mi najbolje do sad što sam vidjela od krompirića. Prijetno želim. Moram da vas pitam. Recite. Koliko dugo ste ovdje? 17 godina. Od početka? Malte ne. Kako je raditi u Moravskim Konjacima? Jako lepo. Dođite da proverite. Doći ću sutra, naravno. To smo se već dogovorili. Samo izvolite. Ali nekako, možda sam ja i postavila pitanje bezvezno. Kako je to biti deo Moravskih Konaka od samog početka? Stavljati deo po deo, sklapati ceo ovaj mozaik koji je zaista izvanredan. To je deo jedne porodice, da kažem. Jer mi smo ovde kao porodice. Počev od vlasnika, preko radnika, fizičkih naših radnika, kolega konobara, šankera, kuvara. Radimo kao jedna porodica. Sve muke prolazite zajedno. Naravno. I one dobre stvari. I dobre i loše. Kako smo gosti? Da kažem, svaki gost je isti. Mm. Kod nas nema razlike među gostima. Da kažemo, ovaj je bolji, ovaj je lošiji. Za nas su svi gosti isti. Pretpostavljam, dobri. Naravno. Još jedno pitanje. Recite. Gde ste kupili opanke, lepše su nego moje? Ovi opanci su takođe uzeti sa ove strane. Aha, znači na isto mesto gde i ja, jel' tako? Samo za malu razliku, moji su malo jači, napravljeni zbog hoda svakodnevnog. I muški, pretpostavljam, sa tim rogom. Da. Tu je nastao problem. Ženske nemaju rog, izgleda. Zbog toga je problem. Hvala vam najlepše, Gani. Vidimo se sutra. Naravno, prijatno želim. Hvala. Molim. Mami, boga mi, ova teletina mami. A s obzirom da sam ja seljačko dete, ja bi ipak da krenem od ove lepinje. Greoto je da se hladi. Jeste. Ajmo. Ajmo. Uf. E, evo ga. To je to zbog čega svi gosti traže još jedno. Realno. Naravno. Kajmak je, pretpostavljam, domaći? Sve je domaće. Mm. Ja sam već rekla da ovo nije priča o kafani, ovo je priča o ljubavi, o upornosti i želji za slobodom negde. Pa ajmo od početka. Vi ste nosili starke, Milica salonke. To što sam ja nosio nekada starke, farmerice i gornji i donji deo, krive zapravo rock'n'roll. I mi smo zapravo uz njega naučili da slušamo, ja danas kažem, pravu muziku. Tako je. Ja sam tako ostao i do dana današnje takav. Zapravo, ja sam se u jednom momentu pojavio pred Milicom takav kakav jesam. Nisam baš bio nešto zainteresovan za te fine dame koje možete skinuti sa naslovnica i ostalo, besprekorno obučene i šta ja znam, ali... Šta ćeš? Sudbina je tako htjela jednostavno i onda smo ona i ja krenuli u tu neku priču. Ona besprekorna dama, a ja neko koji je nosio starke i koji je nosio farmerice i džins uglavnom i sve ostalo, ali tu se rodila ljubav i to je tako sve počelo. I evo vas, od 78. do sada. Od 78. do dana današnjeg imamo iza sebe jednu predivnu čerku i sina također.
sa njihovom decom, znači u našim unučadima koje obožavamo. Verujem, verujem. Ali kako se desila Lazareva priča? Ko je Lazar? Lazar je zapravo moj deda. On je od mog oca otac. On je jednostavno neko ko je na mene i moj život ostavio jako, jako dubok trag, zato što sam od njega jako, jako mnogo naučio. I zahvalan sam mu zbog toga, ali s jedne strane. S druge strane, nikada sebi neću oprostiti što nisam mnogo više vremena proveo sa njim. On je bio stolar, je li tako? Ne. On je bio poljoprivrednik ovdje, bavio se stočarstvom, bavio se poljoprivredom, međutim, jako mnogo je znao tih nekih zanata. Probao sam da dođem da živim ovdje i nakon 5-6 mjeseci nikome živi nije mogao vratiti više u grad. E, to hoću da čujem. Ne, znači tu sam osnovao svoju stolarsko-bravarsku radionicu. To je posao kojim sam se ja bavio hobija radio, a inače nije mi to bio profesionalno. Međutim, ispostavilo se da mi ti zanatski poslovi idu jako dobro. I onda sam počeo od toga praktično da živim. Počeo sam da održavam imanje ovo koje sam nasledio od svog dede i tako sam pustio korenje ovdje. Kasnije, nakon 5-6 godina, kad je supruga otišla u penziju, ona mi se pridružila. Premda u nekom momentu nije bila rada. Ali, eto, hoću da čujem. Imali ste vikend brak, je li tako? Da, imali smo jedno, 4-5 godina smo imali vikend brak. Šta znači to? To znači da ja odem po nju u petak popodne i ona tu bude petak popodne, subotu i nedelju. Ja u nedelju večer nju vratim kući u Užice, gdje smo mi imali u toj poručnoj kući stan. Ona ide na posao. I ona ide na posao i ja ponekad povremeno u toku sedmice odem dole u Užice. Ma šta je to, 10 kilometara? To je 10 kilometara, 10 minuta. Ali u jednom momentu sam ja njoj zapravo rekao, vidi, naša sudbina je praktično Kačar. Selo u kome mi živimo i gdje je to imanje i ostalo, ona kaže, ja sebe tu ne vidim. Ja sam tu doživio jedno veliko razočarenje. Međutim, pustio sam ja to, da to ide svojim tokom. Jednog dana samo se pojavila dva kombija ovdje, puna stvari. Ona je se zapravo bukvalno preselila ovdje iz grada, došla ovdje. I sad je, da je pitate da li bi se vratila u grad, naravno ne. Naravno da ne. Oko me nije, samo pitamo o naše goste. Veoma nam je važno i bitno koje su veroispovesti, to vodimo računa strogo o tome, i da li ima nešto što oni u svom meniju zapravo ne koriste i ostalo, nešto što ne vole i ostalo. I to naravno da ne upotrebljamo. Milice, ko tebi ima mir? Pa to meni mnogo znači, meni posebno kako je to zadovoljstvo u srcu kad ti znaš da dolazi neki gost koji se zapravo osjeća kao da je došao kod svojih najbližih. A mi se zapravo kao domaćini tako i ponašamo i ophodimo sa našim gostima. Veruj mi, Milice, ja se svaki put osjećam kao da sam došla kod familije. O, baš mi je drago. Tako da ti si domaćica glavna ovdje. Ti ovdje kuvaš, ovdje spremaš. Milutina mi je ispričao jednu lepu priču vezanu za sam početak Lazarevih konaka. Pa evo i ta priča traje do sada. Ali tebe moram da pitam nešto malo više o hrani. A onda ću da te pitam i o toj ljubavi. Šta imamo sve ovdje na stolu? Pa sad ću ti kažem, ja se uglavnom trudim da spremam hranu i jela, recimo kad je u pitanju doručak, da spremam uštipke, da recimo da spremam kropne, pitu, savijaču, to pod obavezno. Ja ovo znam, jela sam je. Da, to sam naučila od svoje mame, pa onda od svekrve malo dopunila to i mogu ti reći da sam se toliko sad izveštila da se sama sebi divim kako to zapravo i na oko i na ukus izgleda. Ili recimo prženice, kad je
je došao ovaj jedan gost iz Novog Sada, pa kaže, ajme, meni, majko moja, zar je moguće da su prženice tu? Eto, tako da, da osluškujem goste šta ko želi, šta ko voli. I prvenstveno, recimo, ako se gost najavi da dođe kod nas i hoće hranu, ja ih pitam da li postoji nešto od hrane što oni ne jedu. I onda prepustim sebi i nikad ne znam šta ću da spremim sutradan. Tu imam baštu, pa znači ono što uzmem iz bašte svoje, nešto što kupim. Šta imaš u bašti? Pa u bašti imam luk, šargarepu, krompir, boraniju, grašak. Zelenu salatu. Zelenu salatu pod obavezno. Imam je i sada. Sporozo mogu da kažem i mladi luk i zelenu salatu i rukolu, to pod obavezno. Negde u novembru mesecu mi će i ja smo to odradili. Pa posadili i eto već sad. I pametno. Ma da, kako da ne. Šta imamo ovde, to nismo rekli. Epa, ovde imamo šarenu salatu. Dobro. Iz vaše bašte. Iz naše bašte, da. Skroz organik. Organik, da. Da, da, tu je Milutin glavni, on nikad ne dozvoljava, ma čak nije dozvolio ni stajsko đubrivo da se stavi. Nego mi tokom čitave godine povrće i voće, sve ono što truli, slažemo na jedno mesto, zapravo pravimo kompost i to koristimo u toku sezone kad nam treba za baštu. I to jeste skroz potpuno organik salat. Da, da. Jagodinka. Ne ona Simonović, ali iz Jagodine. I znate šta? Ovde kafane možda nisu najbolje, jer nije istraženo koja je kafana najbolja i iz kog kraja. Ali najtoplije svakako jesu. I danas smo u Konaku u Jagodini. Došli smo da samo uživo. Zagrlila bih te sad da ti smanjim tremu, ali pokušavali smo pola sata pre da to ne vredi. Ni rakija pokušali smo s rakijom, ništa. Sve smo pokušali, ništa. Sve smo pokušali, ne ide. Ajde sad ovako. Kako je sve počelo? Vlasnici, to jest od gazdarice, otac i majka su stari gosti. Znači, majka je radila nekada u palasu u hotelu Jagodina. Da, znam šta je palas. Da, da, ona je radila tamo. Otac je isto radio isto u tom firmi. Došli su na ideju, otvorili su restoran dole u gradu. Počeli su da rade sa tom starom kuhiljom i ovo. Dok je na kraju gazda došao do ideje, ovde su kupili plac. Hteo je da pravi vikendicu. U stvari, ispostavilo se da mu više odgovara da napravi objekat u etno stilu. Što se kaže, jednom u ugostiteljstvu, uvek u ugostiteljstvu. Pa da, pa to je ono u krvi. E pa stigu smo na polju. I do hrane. Mnogo vam je lepo ovde napolje. Prijetno. Jeste. Čak i u ovim jesenjim danima je vrlo prijetno sedeti ovde. Imamo lepu fontanicu, pogled na grad, tišinu, mir.
za porodicu, za momke i devojku, romantiču večeru, čak i za poslovne partnere u nekim posle radnog vremena, u nekim kasnim satima, baš je pravo. Ima i toga, znači? A, dešava se. Aha. Ima, ima. Ali pretežno preferiramo ipak momak i devojka, tako malo romantične stvari. Vi ste romantični. Pa da, romantična duša. Ako tako i treba. Šta je sad ovo sve ispred nas? Molim te, ajde mi jedno po jedno reci. Uglavnom smo stavili, pričali smo već o tome, specijalitet je naših baka, znači neka zaboravljena jela. Imamo tavče ili prebranac, kako ko odgovara, sa kobasicom, teletina iz postača, prilog je znači krompir, šargarepa, svadbarski kupus. Jao, ja ću kupus, svadbarski. Bez kupusa ništa, to je znači svadbarski kupus, tri vrste mesa, jagnjetina, teletina i ćuretina. E sad, rekli ste pizza. To je pizza stara, eto pizza. Znači, nije klasika ono kao što su svi navikli, pogotovo i mladi pizza. Nije kavalja. Ni tog oblika. Nije ni tog oblika, baš iz tog razloga da se zna šta je eto pizza. Normalno. To su nekad pravili naši stari, naše bake, naše stara kažem, kako se kaže, stara pokolenja, ne znam. Stara garda. Stara garda, da. Hleb, domaći hleb, sitno useckano svinjsko meso, sa dodatkom začina, biber, vegeta, so. Ništa, znači, origano, ništa, sve ostalo. Origano je predodređen novim picama. Ja sam kačkavalj, kečap, to ne. Mi služimo, znači, čisto ovako da se oseti ukus starine. Jel mogu ja za predjelo da odaberem tu picu za početak? Tako da ne, samo izvolite da probate, da osetite, da vidite, da kažete vi utisak vaš, ipak ste vi... Evo ovako, ajde da ga ispoštujemo makar na ovaj trougao, ono, znaš kako... Čisto da probate, da osetite pravi ukus, da vidite da nema nikakvi dodirni tačke sa ovim picama, osim što se zove pizza, ali smo zato dodali naziv eto. Da. I može da se jede rukama, normalno. Normalno. I, vaš prvi utisak. Kao kuvara, normalno. Moj prvi utisak je... Hoću recept. A to je već tajna, već nekako možemo nešto da prolongiramo nešto neko na neku tajnu, da ne čuje vlasnik, ako čuje vlasnik, dajem recept ovde ja. Ne, ne. Izgubih posao. Hoću recept. A dogovorit ćemo se, kada se ugase kamere. Da. Kada se ugase kamere. Da, da. Dok se ne ugase kamere, ne smemo. Prijetno. Hvala najlepše. I hvala na ovom divnom danu, na gostoprimstvu. I hvala ti na kraju što sad više uopšte nemaš tremu. Ne, ne, pa da. Pomogli malo rakija, pomogli ste malo vi i to ste završili, da. Ništa. Ajmo sve iz početka. Iz domaća rakija i ništa.